a mnogi motivacioni govornici kažu da smo stvaraoci sopstvenog života i da imamo moć da promenimo stvari na bolje. Postoje razne metode koje nam mogu pomoći da se izborimo sa svakodnevnim problemima. Tako motivacioni govornik, budući porodični terapeut, konstelator i mentor Stefan Radović ima čarobnu teglu i čarobnu bajku. Da, dobro ste čuli, ali o čemu je tačno reč, to će nam reći on sam. Stefan Radović je gost 150 minuta, dobrodošao. Dobrima došao. Ja sad od svih ovih zvanja koje sam nabrojala, nekako mi je najdraže Merlin našeg vremena. Hoćemo da pojasnimo našim gledocima o čemu se radi, šta je zapravo čarobna tegla. Pa tegla, ja mislim da je ona dobila mnogo funkcija i da baš svašto nešto je. Postala je i psiholog u tegli, postala je i omiljen gost na svim događanjima. Takođe, unutra su smešteni u suštini citati iz bajki, moji citati, određene vežbe. Jeste, ali kad kažemo citati iz bajke, nisu to samo citati iz bajke kao takve, kao nešto što je nestvarno. Dakle, to su zapravo neke afirmacije, neke poruke. Koje su glavni likovi u tim bajkama i govorili? To je najvažniji. To su zapravo neke skrivene poruke. Tako je, što su slali baš te poruke i na taj način sam hteo samo tim načinom da ljude podsjetim na sve to što smo možda zaboravili dok smo čitali. Hoćeš da mi odaš teglu pa da izvučemo i da vidimo šta je to, recimo. Izvoli, izvuci ti. Izvuci neki. Sviđa mi se više ova zlatna varijanta. Da, izvuci neki zlat. Da vidimo šta piše. Kaže, neko te voli. Mislim da si dobila savršenu poruku. Lepo. I šta je ono što je zapravo bitno? Šta želiš u stvari na ovaj način da postigneš? To je opet neka vrsta, da kažem, psihoterapije. Da. Da ljude vratim u suštini malo pozitivnijem načinu gledanja na stvarnost, jer u suštini to je i najvažnije. Kako mi gledamo i kako se mi ophodimo prema određenim stvarima. To je najvažnije. I mislim, ovu teglu je do sada, mislim da je najviše otišlo u ruke određene dece i tinejdžera. Dobro. I to mi je velika rada zato što je njima dala jedan određeni smer. Jeste, ali koliko je potrebno zapravo nama odraslima? Iste kako, da se setimo kad smo bili deca. To je nama jako potrebno da se podsjetimo toga, jer ako to ne znamo, onda smo zaista se udaljili od sebe. A kaži mi, šta je to što zapravo ti radiš kroz svoje motivacije na govore? Pa podsjetimo ljude na najvažniju stvar koju svi zaboravljamo, a to je ljubav prema sebi. To je nešto od čega počinjem, a onda da se vratimo svojoj sobstvenoj veri. Jasno. I ovo što sam rekla i u najavi, prosto postoje razne metode na koji način da ulepšamo sebi život i da promenimo na kraju krajeva. I ajde da kažemo koje su to negde osnovne stvari i šta je ono što ti svojim radom stvari pokušavaš da postigneš? Pokušavam ljudima da im pokažem da je sve zavisi od nas i da sve potiče od nas. A ako imamo neki izazov, neki problem, možda bi trebalo da pogledamo dublje unutar sebe, da ga pronađemo odakle on potiče, da li su to stvari koje smo nasledili od naših roditelja, naših predaka i vratiti se onome što zaista jesmo. Jer ova svakodnevnica i ubrzan život nas odaljava od nas samih. Svi negde znamo šta je tu zapravo ključno. To je ljubav, ljubav i prema drugima, ali prvenstveno ljubav prema sebi. A negde u ovoj svakodnevici naši, generalno smo izbombardovani, da kažem, konstantno nekim stvarima. Kako prosto tu negde održati balans? Šta je ono što govoriš svojim klijentima? Da se umirimo. Da dišemo. Ljudi su zaboravili da dišu, ali zaista ne da dišemo iz pluća, nego iz stomaka. Ja mislim da bi to trebalo da bude prva lekcija u školama, da naučimo da dišemo. Jer kako dišemo, jer kad krene stres, odakle dišemo, iz pluća, i onda kad krenemo duboko da dišemo, umirimo se. Koliko je, ajde kažem, to se zavisi od osobe do osobe, ali kad radiš sa nekim, sad neko kaže, rekao bih, pa jeste, lako je to reći, ali kako to izvesti? Šta im obično kažeš? Udah, izdah, ajde sa mnom. Udahni u nos. Izdah. I jeste. Ja ti lakše. Jeste, naravno. A onda posle kada krenemo zaista u delove naše psihe, onoga što deluje naše nesvesno. Jer 90% naših reakcija su nesvesni. Kada vozimo kola, znate, kada vozimo kola, pola stvari su nesvesne. Jer smo to naučili. I mnoge stvari kada radimo, kada se svađamo, su isto nesvesne stvari. Šta je ono, da kažem, gde najviše grešimo kad govorimo o tom nekom prisustvu u sadašnjem trenutku? Šta je ono što se zaključuje? Pa to je baš ono što si lepo i rekla. Odsustvo iz sadašnjeg trenutka. Da shvatimo u suštini ili živimo... Naše misli obično odlaze ili u prošlost ili u budućnost. I onda kada smo u sadašnjosti, onda smo u miru.
I stalno ta konfrontacija, da kažem, stalno ta neka borba između onoga šta je bilo, analiziranje toga ili šta će biti. Tako je. Opet mnogo teže to sprovesti. Ili depresija ili anksioznost. Jasno. E sad, na primjer, iskoristio si, da kažem, svoje te neke kreativne motivacijone veštine i tako je nastala knjiga koja se zove Zoiland. Tako je. I šta možda mi kažeš o tome? U pitanju je bajka, ali nije obična bajka. To je interaktivna bajka za odrasle i mlade. Kad kažeš interaktivna, šta to znači? Sadrži 50 metoda i vežbi iz primenjene alternativne psihologije i klasične psihoterapije i psihologije. U njoj su sadržane razne metode, a i bajka koja je negde, kako su kritičari neki nazvali, blizu Malog princa, jer odrasti će je razumeti na jedan način, deca će na drugi način. Tako da, hteo sam napraviti nešto što niko do sada nije spojio, a to je spojiti sve te metode sa bajkom i povezati da se ljudi u suštini vrate svom unutrašnjem detetu, da se vratimo onome što smo mi bili kad smo bili deca, jer sve što smo više stariji, sve više i više trebamo da radimo na svom unutrašnjem detetu, jer se svi više udaljavamo od te radosti životne. Naravno, sve te poruke koje ti zapravo šalješ kroz ovu knjigu, to je zapravo sve ono čemu smo malo pre pričali, i to održavanje u tom nekom sadašnjem trenutku, kako da poboljšamo sebi kvalitet života, jer to je ono što se provlači kroz ovu knjigu. Tako je, ona je podeljena na tri celine: detinjstvo, odrastanje i odrasli deo nas. Šta može da se dogodi tu za nekog koji je prvi put? Povezivanje svih delova nas, da postanemo celi. Jer smo se obično neki deo mehanizmima našim odbrane, odbacimo određeni deo, pogotovo ako je u određenom delu nastala trauma. I ova knjiga baš služi da povežemo sve te delove u jednu celinu. Da spoznamo sebe nekad i sada i samim tim da to primetimo. Da bi ono živjeli svoju istinsku svrhu. I ono što je isto interesantno, to je pre ovog našeg razgovora, što si rekao, takođe može da se dogodi da ako drugi put pročitaš knjigu, da ćeš spoznati neke druge stvari. Tako je. Knjiga, mislim, treba da se čita sve više i više u različitim periodima života. Što si rekao, koliko metoda? 50? Preko 50 metoda. 50 različitih metoda koje treba spoznati u stvari. Tako je. I sve su bukvalno poređane metode koje su vezane za detinjstvo naše, pa metode koje su vezane za odrastanje i metode za sadašnji trenutak. Šta možeš da mi kažeš u tvom predavanju, evo, za sve ove naše gledoce koje si zainteresovao svojom pričom? Tvoj motivacijni govor će biti održan u Akademiji 28. Tako je, 21.11. Počinje 18.30. Naziva se Dekodiranje manifestovanja. O čemu govori tvoje predavanje? Pa, moje predavanje, kao ono šta reći, a ne otkriti sve. U suštini vraćanje u suštini da shvatimo da zaista možemo da kreiramo svoj život, ali da taj život zaista bude po meri naše duše, Boga samog, i da bude po meri našeg srca. I samo manifestovanje u suštini sam izraz da je Bog deo nas i da zajedno uz njegovu pomoć možemo iskreirati što god poželi. Kao što si ti iskreirao i ovu tvoju čarobnu temu. Mislim da je ovo odgovor na manifestaciju. Ali ima svoju metaforu, ima svoje značenje. Hvala ti najlepše što si bio gost 150 minuta.